Dobar dan, dobri ljudi. Danas ću da pročitam još jednu priču iz mojih priča sa psihoterapije Glasovi u nama. Ovde se nalazi 55 priča sa psihoterapije. Naravno, podaci su zaštićeni. Ovaj put ću da pročitam jednu priču koja se bavi toksičnom empatijom. Šta je to toksična empatija? Saznaćemo u ovoj priči i kroz priču jedne klijentice. Empatija i razumevanje. Često se polazi od toga da su saosećanje i razumevanje po sebi dobri. Međutim, oni mogu biti nekorisni, pa i štetni, naročito ako naše saosećanje i razumevanje drugog potiču iz pozicije odrasli dete. Tada smatramo da smo bolji i odrasliji od drugih. Kada postavljamo potrebe drugog na prvo mesto, dešava se inverzija ljubavi. Obično tada izgubimo saosećanje i empatiju sami za sebe. Jedna moja klijentkinja, lekarka, godinama je bila u vezi sa čovekom koji ju je emotivno uskraćivao i kontrolisao. Ipak, bila mu je veoma lojalna. Biranim rečima govorila je o njemu. On je dobar čovek, samo je malo nesređen. A naučio je od oca da sve posmatra crno-belo. E pa, kod njega je sve crno. Stalno priča kako je država u lošem stanju i plaši se da će mu smanjiti platu. I da, generalno plaši se za novac. I kod njega su sve naše financije. I uvek brine gde sam ja. Zove me po 10 puta. Nekad me to iznervira, moram da priznam. Ma nesiguran je, a ne ume ni da mi iskaže ljubav. Prosto, nije naučio da izgovara volim te. Ana, koliko godina ima tvoj partner? 43, a zašto pitaš? Pa, znaš, imala sam utisak, Ana, da mi pričaš o nekom detetu, rečima roditelja, a on je odrastao čovek. U redu je što pokušavaš da ga ne ocrniš. On možda nije zreo kao ličnost, ali nemoj mu zakidati na godinama. Opravdavaš njegovo ponašanje porodičnim vaspitanjem, a ono se odavno završilo. Nego, zašto i on nije došao na terapiju? Ah, pa on misli da je to za ludake. Ana, pa jesi li ti luda što dolaziš ovde? Pa, naravno da nisam, ja radim na sebi. Želim da mi bude bolje. Odlično. Dakle, Ana, radiš na sebi. A da li bi i on mogao? Teško će on se on promeniti. A reci mi, zašto će se teško promeniti? Pa, on nije otvoren za promene, ali ja se osjećam s njim. Ana, dakle, za sebe misliš da može da se menjaš, ali ne i za njega. Dakle, imaš uverenje da si samo ti sposobna za promenu u tom odnosu. Pa sad kad tako kažete, izgleda je to tako. E pa, onda samo to i menjaj i prihvati da imaš partnera koji te kontroliše, emotivno uskraćuje i mrači. Jao, ali kad to kažete, Biljana, to zvuči strašno. Možda zvuči, ali je realno. Dok pronalaziš opravdanje za njegovo ponašanje, zaboravljaš empatiju i razumevanje za sebe. Evo, dok si pričala o njemu, primetila sam da se hvataš za vrat. Kao da pokušavaš da zagrliš sama sebe, da sebe zaštitiš. Također, dok si pričala kako te često zove, utišala si glas. Kao da ga se i ovde plašiš. Anine oči su se napunile suzama. Ana, hajde, ovako će. Ući ću u tvoju ulogu. Posmatraj mene, odnosno sebe, sa strane. Ponovila sam njenu priču od početka seanse, imitirajući njenu gestikulaciju. Potom pitala sam je, kad se pogledaš ovako sa distance, kako sad sebi izgledaš? Au, izgledam zabrinuto i tužno. Pa ja uopšte nisam srećna. A pomalo sam i nemoćna. Dobro, a šta bi imala sebi da kažeš ovako, sa ove distance? Ana je oklevala, a onda je rekla. Ana, probudi se, ma nisi srećna,
Možda tome nije razlog tvoja veza, ali ja sad vidim da ti nisi srećna. Pa ti stalno pričaš o drugima. Stalno. Dečko, drugarica, pacijenti. Ma gde si ti u toj priči? I kako si ti, Ana? Šta se s tobom dešava? Psihoterapija pruža odgovor na ova pitanja i postiče ono najvažnije, razumevanje sebe i zdravo saosećanje za sebe. Bez takve empatije i razumevanja ne možemo razumeti ni druge. Ne možemo ih sagledati kao odrasle i odgovorne ljude. A drugi to jesu. To lično dostojanstvo ne treba da im oduzimamo. Ma kako moćni mislili da smo. A zapravo, obično se iza utiska naše moći krije naša nemoć i pristanak na loš odnos. Knjigu Glasovi u nama možete poručiti preko Makarta i možete poručiti i preko mog maila, dole u opisu videa. Tada ćete dobiti i posvetu. Knjiga je sastavljena od 55 priča, iskri sa psihoterapije i pruža uvid u to kako integrativna EMDR, šema, sistemska, porodična i psihodramska psihoterapija izgleda. Uživajte u knjizi i hvala vam na pažnji.